zašto ljubav nikada dođe i prave ljude sama pronađe, čemu sva ta lutanja kao kazna Božija. Da li uopšte vredi voleti sad kad vernost ništa ne znači, i čemu sva ta lutanja kao kazna Božija. Zašto ljubav nikada dođe i prave ljude sama pronađe, čemu sva ta lutanja kao kazna Božija. Uopšte baby voleti sad kad vernost ništa ne znači, i čemu sva ta lutanja kao kazna Božija. Malo opravda, al kako da mu kažem da to nije istina, i da sam celu sebe samo njemu davala. Ma idi dalje, veruj, on ti stvarno ne treba. Prava ljubav dođe kad se čovek ne nada. Zašto ljubav nikad ne dođe i prave ljude sama pronađe, čemu sva ta lutanja kao kazna Božija. Da li uopšte vredi voleti sad kad vernost ništa ne znači, i čemu sva ta lutanja kao kazna Božija. Svata lutanja kao kazna Božija. Da li uopšte vredi voleti sad kad vernost ništa ne